Idemo dalje, poštovi gledalci, kao što sam i najavio, ekipa filma o kome se priča posljednjih dana, evo, razbijaju. Bukvalno moram da se pohvalim, gledao sam film u bioskopu, ekstra film, stvarno, znači, to je zato što ideja potekla od Šapčanina, čoveka Luke. Da, ovaj, nije to džabe, ali ipak tu je i Miško koji je prepoznao taj talenat. Tako je, tako je, da. Sve je bilo organski, sve onako kako je trebalo da bude, svaka kockica je dolazila jedan na drugu i zato je ovaj projekat takav kakav je. Tako, dobro, ne, sve ću vas ispitati, znači, već evo, danas je dve nedelje od premijere, 70.000 gledalaca, ajde da sad ne gađamo broj, mislim da je stotka blizu. Pa dobro, da, idemo ka tome, ovaj, super su, ono što je najvažnije, što su, naravno, brojke su uvek isto bitne, ali meni je uvek najvažnije su reakcije, znaš. I stvarno, evo, do sad se nismo susreli sa nekim, da kažem, negativnim komentarima, niti se, samo smo dobijali u tom smislu kao, wow, kako se osjećam posle ovog filma, kako imam neki snažan, ovaj, snažan osjećaj, imam neku poruku koju sam protumačio za sebe i tako dalje. Znaš, stvarno smo dobijali u tom smislu neke super, ovaj, utiske i to je za mene najvažnije, stvarno. Ovako, film se zove Indigo Crystal. Ajde, samo prego što uvedem priču, dobro. Ajde, da pozdravim aplauza, molim vas, momke crnog ceraka, seksi, biba, tu je Luka Reditelj, Trojpec i Vičko. I ajmo odmah i Gorki bar, smo otvorili Gorki list, da se poslužite, da posle ne prekidam priču, ja. Izvolite. To je naš lek. Hvala. Luka, ti imaš 18 godina, imaš. Deleš me vrlo mladolik. 17 na 18. Sutra 18, dok ponoće, sad je od sreće rođe. Hvala lepo, živeli. E, stvarno, i čestitam vam na ovom. Mi tebi došli. E, tako je, čestitam stvarno na ovom projektu. E, ajde samo na početku da ispitam par stvari. Gledat ćemo inserte večeras. Ko nije pogledao, topla preporuka. Indigo Crystal. I na početku filma piše koje su to generacije. Koja je generacija Indigo? Izvoli, Luka. Od nekog 88. do 98. godišta. To je Indigo generacija. Tako je, da. I šta su odlike te generacije? Uf, pa sad, evo sad konkretno, iskreno ne mogu da se setim ovaj šta piše tamo na onom naslovu, sve lepo piše. Ti što izmišljaju ili stvarno to? Ne, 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 nisam izmišljao, to sam stvarno pročitao negde, našao, samo što sam rečenične konstrukcije formulisao da budu što adekvatnije za film. Da, a kristal je od? Kristali su od 98. do 2008. A čekaj, onda ova generacija Z, to ne postoji, to kod nas? Ne postoji, nego ovo je neka parapsihološka teorija koja imaju neke svoje objašnjenje za to, ali ono su samo u suštini kod nas simboli za te dve generacije kod nas, recimo predratnu i posleratnu generaciju. Aha, šta su odlike? Mislim da ova kristal, oni su povučeni, jel tako? Da, oni su malo da povučeni. Kristal želi da pažnje, jel tako? Nedostatak ljubavi. Ljubavi, da, razumevanje od okoline i tako dalje. Nedostatak, da. To je ta kristal. Da, Indigo su malo... Indigo je malo bliža posleratno, jel tako je? Pa ne, Indigo su više predratne. Predratne. To. A kakvi su Indigo? Zavisi koji rad gledamo. Pa ne, mislim da kao... Da. Da si uvek ili si posle ili si predratno. Neko bio. A ti Indigo su druga, oni nisu povučeni, nego... Da, to je više neka samodestruktivnost, neka, neki, ovaj... Želja da ne postoje autoritet neki kao takav i samim tim želja za slobodom kao takvo. Da. Šta, gde spate vas dvojice? Kristal ili Indigo? Pa mi smo oba pomalo. Pa da. Da, mi smo 97. Smo tu na prelazu, da. Filmu ste Kristal. Ne, boga mi, filmu smo Indigo. 98 je Kristal. Ali dobro. Ne znam, nego ovo je... Nećemo sad se svađati. Vi ste prelaz Indigo. Pa, tu smo jedno i drugo. Ja gledam na to kao da smo mi, ajde, 97. godište, mi smo opet bliži i po načinu odrastanja i vaspitanju i razmišljanju bliži smo od tebi, Mičku ili Trojpecu, nego što smo bliži ovim mlađima od 2000-tog, na primjer. Tako da ja bi tako gledao. Do 2000-tog se onda... Stvarno, evo, apsolutno. Hvala ti mi, tako ovo bilo pohvalno, bilo koji način. Ja, vi ste stvarno fino vaspitani, naš mislim i ljubim generalno reperi, kao ono, vi ste, ono, stvarno, to sam uvijek naglasio. Evo, kako je bilo glumiti, mislim, ti jednu reč nisi rekao u filmu. To je bilo najteže. To je bilo najteže od svega, da. Pa bolje da je obrnuto, bolje da u muzici si malo... Da ćutiš. A više pušta instrumental. Nije, pa mislim, nemam pojma, bila je malo i teška uloga jer treba, to sam baš ono i sa njima kad sam pričao, svaki put kad si u kadru, a nije konkretno da si glavni, u tom trenutku u kadru ti moraš neku zanimaciju da naći, onda meni je bilo najteže, ne mogu ni da šapućem ništa, niti s bilo kim da se domunđavam ili tako nešto, nego baš mora smislim neku akciju koju bi radio lik koji ne priča. A seksi uvijek nađe neku zanimaciju. I šta si dala, šta je tebi bio u glavi tada? Pa moto sam džoksovi uglavnom.
Dobro, ima si opravdanje da ti ruke budu zaštite. Bilo ti? Pa ništa, ja sam malo, imao sam ja i neki tekst i tako to. Bilo je zanimljivo. Pomogli su nam Pavle i Denis dosta, jer smo prvi put bili s te strane kamere, ono, film da se snima i tako to. Bilo je zanimljivo, trebali smo uđemo i u lika što se tiče i muzike da pravimo, ono, usko povezano sa filmom. Ali da, svakako da bi ponovili, bilo je top. Pa dobro, ovdje teško bude drugi deo. Ne, pa nije, ovo je jedna ispričana priča i svakako je... U tom smislu isto je autentično, s obzirom da danas, znaš, dosta ima tih tendencija da kao kad nešto uspe, ajde idemo da radimo dalje. Serija i dva filma. Da, ali ovo je stvarno jedno delo koje ima početak i kraj. Imam jednu malu ideju. Indigo. Film Indigo. Razumeš? Dobro, onda verovatno Kristal. Može i tako. Znaš, i onda razliješ drugu priču. Šta je prethodilo ovome, razumeš? Kao prethodna dva dela. A moram da samo se nadovažem na ovo što je Biba rekao, vezano za muziku. Stvarno su napravili sjajne numere za film i mislim da su sa nekim, naročito ova sad što je izašla, ova Sloboda, koja je fantastično prolazi. Ste posvetili hotelu u Šapcu. Da. Koje, eto, čini mi se, ne znam, u trendingu pri vrhu i tako baš je onako se primila kod publike. To je jedna jako zrela pesma i nešto što su, mislim, da su malo iskočili iz nečeg što su do sad radili, što mislim da je generalno važno u karijeri bilo kojih autora, da nekako sazrevaš i da napreduješ. I stvarno hvala vam na tome i svaka čast. Hvala vam. Hvala vam. Malo da publiku zaintrigiramo. Trojpec, ti si prvi put gosti, baš mi je drago. I meni isto. Nadimak Trojpec, baš pitam njega šta to daješ. Nećeš valjda to. Prvo da pitam, nisam stigo. Prvi put sam tu, nema to. Evo, poslije, dobro, evo ću preskačio. Ne, od Petrović, Šatrovački Petrović, pa Utrovački na Šatrovački. Nastaje od 13 do 15 godina, tako da mislim da je ovo ukratko najbolje da ti objasnim. Da, Trojpec, da. Da ne ulazim u deklinacije Šatrovački, Utrovački promjene po padežima i to. Pa sad ne... To malo ulica, malo ovo, malo... Pa dobro, naravno ima i toga, naravno da ima i do saradnje sa kolegama, do negde atmosfere koju smo imali i na setu i u pripremi, sve to jako doprinelo da svi ovako nekako shvatimo ovo kao lični projekat, znaš, i svima nam je bilo jako stalo do ovoga. I negde smo, taj Šabac nam je ostao svima, ostaće nam svima u sećanju do kraja života. Ja nisam slično snimanje do sad u karijeri imao. Po pitanju tempa i negde izazova, nazovimo. Znači, toliko vam je bilo gotovo, morali ste za 20 dana snimiti film. Mnogo nam je bilo. 24, 5. Ali samo bi isto nadovezao se da ovo što pričam... Kućo, mnogo se nešto nadovezuješ večera. Čekaj, kaži Ričko pa da pitam ovo Kućo. Je li to iz Šabca neka fora obraćanja Kućo? Nije, upravo to sad teo kažem, mi smo imali onako jedne vrlo temeljne pripreme, razumeš, i čak probe koje su ličile... Kao za predstavu. Da, ličile su kao probe za pozorište. I to je nešto što i ja do sad u karijeri nisam stvarno imao toliko prilike da na takav način pristupam nekim projektima, prosto zbog vremena, zbog svega živog, i to nije neka praksa. I ovdje je to stvarno bilo i svi su se dali u tome što kaže Miloš lično i tako dalje, i nekako mislim da je zato rezultat takav, da svi ono kad pogledaju film kažu kako je sve uverljivo, kako se svi osjećate. I soba i nameštaju sobi. Dobro, da. Bravo za scenografiju. Ne, ali stvarno jeste, bravo, bravo. Jer to jeste da te uvede u priču. Tako da damo gaz. Evo, zamolit ću režiju. Dajde vidimo neke inserte koje možemo komentarisati. Hajde malo da... Ajde. A nije dobro biti izvan kruga. Da su sve tako i tako neke male uloge koje se bukvalno imaju po jednu scenu, su stvarno bile toliko autentične i uverljive i su sjajne. Pisane konkretno za konkretne ljude. Da, ali ne, iz ove, zašto si radio casting, na primjer, profesor Dun. A, da, to je genijalno, da, direktor. Da, direktorka. Ja nisam učinila, sam se računila. Ne, sve je dobro, mislim, ja sam išao u gimnaziju, pa ono, u tu istu, mislim, prepoznao sam prozor, brate, ono, mislim, hodnik malo parče. Zato je u Šapcu rasprodat film, ne znam, dve nedelje. U Šapcu nikad niko nije snimio film, brate. Da, ali je dobro, nažalost, tamo mali je bio sam u Šapcu. Jel da? Pa da, zato je
pravi sistem. Zato je raspravo. Treba se otvori nešto veće za ovu projekciju. Suštinski, otići ćemo i u Šabac. Evo, ovom prilikom najavljujem. Otići ćemo da napravimo jednu specijalnu projekciju. Vrate, ono u Šabcu. Ne, svakako. Ne, za Šabac mora da se. Mora se napravi. Ali Luka, moj stvarno malo i deluje, prema što se dotaknemo i samog sadržaja filma, malo deluje kao filmska priča. Ti si, evo, kao student režije, diplomski rad, film, poslao si na neki konkurs ili ne, ili htio si da Mičku glumi, je li tako? Da, bili su neki konkursi pre toga, dok je to i dalje bio kao studentski projekat. I RTS je isto podržao tu sa te strane u to vreme i onda je Mičku pozvan da igra glavnu ulogu. Ja sam, mislim, na entuzijazam išao valjda i video i taj žar u meni ili šta god već, ali i svidio mu se scenariju i tekst gde smo došli do toga da zajedničkim snagama još radimo na tom tekstu, na tim likovima, na tim odnosima. Baš to su te probe koje su trajale po dva meseca pre snimanja i tako je sve nastalo. Ali američki, došao si od kao diplomskog filma, uzmeš ozbiljnu produkciju, glumce, evo sad, brate, haraš bioskop. Pa to kao Tarantino i Harvey Keitel, Ulični psi. Dobro, polako. Polako, brate, okej. Idemo, znači, ozbiljno. Ne poleći, polako. Ali taj žar je prepoznao. To je žar, brate. To je, nema šta. A naopako, kako drugačije? Ja ti moram malo. Takva je emisija, takav je show. Takav je show, malo. Malo šibicari, malo. To. Malo driblinzi, dobro. Za one koji ne znaju u filmu, ja neću da otkrijem šta se do kraja dešava, ali dobra priča, čovjek izlazi iz zatvora, vraća se u sredinu koja, mislim, ono, da li ga prihvata, šta zatiče. I sve me stvarno zanima, mislim da ste otvorili neka dobra pitanja, u smislu, šta stvarno neko ko izađe iz zatvora, šta ga čeka, je li to može, gde nam je omladina? Vidi, svakako, ja sam isto pripremajući ulogu imao i neke razgovore sa ljudima koji su prosto, koji to imaju u svom ličnom iskustvu i ne mogu sad ni da govorim, jel tako, o tome javno, ali ono što je svakako tačno je, što je i prikazano u filmu, jako je teška asimilacija u društvo i jako, da kažem, su mnogi odužili neki svoj greh, iako su možda dobili i oprosti od kao okoline, ali nekako, na što je jako čudno, da nekako si obeleže, nekako te drugačiji ljudi gledaju. Ne možeš eto otprilike da nađeš neki normalan posao za koji bi možda i dobro to obavljao, znaš, i tako da... Sistemski je problem, suštinski. Automatski te skreću da nastaviš lični put. Da, da nastaviš, da ti je lakše da nastaviš ovim putem kako si završio tamo, da si završio, nego da se vratiš u normalni život. Čak jedan, Đorđe Vasiljević, koji drži onaj govor u pozorištu kada mene Nina odvede da slušam tu tribinu, on je... Gde njega ubijaju? Da. Što si to sad rekao? Kako sad, evo, ljudi reći. Ali uglavnom, u toj sceni on učestvuje i on je autentično govorio svojim rečima nešto, što je fantastično leglo u film. Stvarno, hvala mu na tome. Veliki doprinos je dao. Stvarno se igra baš realno. Ajde da pogledamo još jedan insert, prokomentarišemo, onda ću ja malo vas, imamo neke rubričice, pa slušamo taj hit od Crnog Ceraka. I se naučio da repuješ ti? Te pocepo prošli put. Ne treba repuješ, brate, nego da pevaš, brate. Pa to mora da naučiš. Prvi put kad je došao kod tebe, posle više nije repao. Samo pevao, onda sam propevao. I sad više i nego u filmu i ne govoriš. A nosim tvoj pancir. Nosim tvoj pancir što si mi dao. E, ili da? Da mi ga, majke mi u gepeku zna, ne daj Bože. Tvoj prvi, ja mislim. Moj, mislim, još nije, hvala Bogu. Znači, vi se znate baš dobro, ono. O, to, ja tebi ti meni. O, meni pancir, ja vam... Ali okej, ima to neku svoju priliku. Da će sigurno iz istu kovada da šibaju, nego za jebavaš, jebat. Najdje da ćemo da im spajamo paket, brate, iz istog da se glupiraju. Reci mi, ovo što ste imitirali da pušite, to naravno je... Naravno. Naravno. Filmska opera. Filmska opera. Sve, da, ne može da... Ovo jesto, fantastičan. Ali to ljudi imaju tako predrasude. Znaš ti koliko puta se ponovi ta scena, gde oni recimo puše travu. Zamisli da su ne debo stvarno pušili travu, ne bi mogli da snimaju. Ne bi mogli. Ako ponoviš jednu, tri, četiri puta. Kako kog. Da, večeras ne bi došli. Ne, stvarno je teško raditi ono što čovjek, na primjer, ne pušiš, ono što moraš da pušiš. Mislim, kako je nama tek bilo da sve te silne... Sačemo, ne, Bože, da su da neku drogu ili alkohol da za sedna koristi. Pili smo sok od jabuke, imali smo sreće da je film crno-beo i da smo onda mogli da pili sok od jabuke. I spora, ko setio bude crno-beli film? Reditelj. Bravo. Hvala. Vi se si Šarce, bravo.